Kada proslavljamo ovaj dan, odnosno rođendan, uvek se setimo godine za nama. Da li ste vi zadovoljni ovom proteklom godinom, evo, koja je i ovako kalendarski na izmaku? Možemo da budemo zadovoljni prošlom godinom, što se tiče svega. Znači, svi zaposleni su ostvarili jedan veliki uspeh, znači, naša škola je dobila najveću ocenu na eksternoj evaluaciji, četvorku. Takođe, projekti uređenja dvorišta i projekat uređenja fiskulturne postojeće sale su prošli. Javna nabavka za uređenje školskog dvorišta je bila, čekamo samo proleće da se krene sa radovima, a radovi na sanaciji fiskulturne sale postojeće su u toku, kao što čujete, majstori rade, možete posle da snimite. Zahvaljujući sredstvima iz UMPD-a renovirat ćemo našu salu, sve će biti novo, znači od poda, rasvete, rekvizita, tako da će učenici imati bolje uslove za rad. To je rezultat vašeg dobrog odnosa prema, upravo taj UNPD program, odnos prema migrantima, deci migrantima koji su u školi, je li tako? Jeste, mi smo jedna od škola, malog broja škola u Srbiji koja je dobila sredstva od UNPD-a, zahvaljujući baš tome što smo otvorena škola, što smo od samog početka primili migrante, human odnos je bio i roditelja i dece i zaposlenih prema njima. U našoj školi je održana i obuka za nastavnike tri okruga, tako da od samog početka smo uključeni u ceo taj projekat uključivanja učenika migranata u obrazovni sistem. Pretpostavljam da za narednu godinu da imate velike planove, o tome ćemo možda sada da najavimo ili o tom potom, ali naravno bitna je i volja i želja i znanja, ali i dobar tim koji vas okružuje. Jeste, mi stvarno u školi se dosta radilo, ovom prilikom želim da pohvalim sve zaposlene, mi smo jedan veliki tim, želja nam je da održimo uspeh koji smo postigli. Teško je postići neki dobar rezultat, ali još teže održati ga. Otvoreni smo prema novinama, imamo dobru saradnju sa UNICEF-om, sa Centrom za obrazovne politike, sa ministarstvom, otvoreni smo za projekte i nameravamo da u narednoj godini sprovedemo nekoliko projekata. Neka za sada bude najava možda, što nam je želja već unazad nekoliko godina, izgradnja fiskulturne sale veće, koja će biti van objekta škole, tako da u narednoj godini da spremimo projektnu dokumentaciju i možda započnemo sa realizacijom.